Pred vikend u Beogradu, sa toliko stranaca i sa činjenicom da smo prošli u finale Evrovizije, ništa drugo osim muzike ne može da bude tema današnjih prelistavanja, ali i još po neku temu ćemo, zahvaljujući tome što nam je gost vrlo obavešten, mnogi bi rekli čak i super inteligentan, obraditi. Da, Uroše, mislila sam na tebe. Šalim se, DJ Marko Nasić je gost, dobro jutro, hvala što sam tu. Ne, obojica ste super sagovornici. Uroše, vidio sam da je negde tamo. Pogledno ste gubio daljini, već uživam u svojoj slavi. Dobro, Evrovizija, ajde komentar, molim vas, pošto kad je bio nastup, svi su rekli užas, a onda kad smo prošli, jesmo vam rekli da je bilo super. Da, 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 pa nekako mi je ovaj nastup juče u Lisabonu bio ubedljiviji, mada bi trebalo, valjalo poraditi na toj koreografiji malo, još malo. Malo više. Pa kao radi mi Goča Stojanović, plaćen od državnih para, nešto, mnogo mi idu po sceni, levo. Pa dobro, ne, ne, on to može bolje, Goča to može bolje. Gorčanih je ratrčo. Je, baš. Mislim da će to za finale mnogo da se razigra, mnogo više da se razigra. Ali meni je apsolutni favorit na stranu sad taj patriotski moment. Je li Slovenka? Slovenka, da, ali Šveđanin je odličnu pesmu ima. Dakle, predstavnik Švedske... Dobro, Šveđanin je ovako... Da, da, oni imaju inače tu kao produkciju i potpuno su magovi na globalnom nivou, ali Šveđanin baš ima vrlo opasnu pesmu koja može da zaživi vrlo lako van okvira Eurovizije. Gledamo. Pa malo sam propratio, nešto sam bio... Pa šta ti si svidao? Šta ti si... Pa naša pesma. Ti te nije svidao? Svidao. Ja bodim naša. Pa to, mislim, sad... To mi sad imalo sva što se kaže, ali dobro, mislim da je mnogo bolji nastup nego što je bio na Beoviziji. Ubedljivije i nekako samouverenije i tako više samo na scenskom tom. Da, i meni se to isto učinilo, ono što sam bio na Beoviziji i sad mi se izučinilo. Da, nekako je bilo na mestu u svom paketu tih i takvih pesama. Ali Eurovizija ima tu kao strategiju da stremi ka ovim mainstream globalnim pop pesama. Tako da je bilo puno Sije, bilo i previše Sije na Euroviziji. Svaka druga pesma bi imala tu vrstu gradacije. Kao te vrste histerije. Što je, eto, kao tako trend, ali dobro, bilo je i svetlijih momenata. Da, ima i u dnevnoj štampi, to su baš izdvojili da krenemo s Eurovizije. Ili ploče. Ploče, a? Hajde ploč. Pa nešto sam na brzaka ugrabio, pošto sam generalno spremno za ovu zabavu i onda su mi sve ploče već sortirane po godinu. Da, nismo rekli zašto je Marko ovdje. Marko Nastić, naš veliki disc jockey, kultni disc jockey sa beogradske scene, ali i dalje od toga, obeležava 20 godina svog umetničkog rada i angažovanja. 19. maja pravi veliku žurku u hangaru. To je dole... Centralni hangar, to je novi hangar. Kad se prođe dole, kad se ulazi u Beograd, kad se prođe rampa, samo pravo i predivan je novi veliki hangar. Mi sad ne znam koliko je novi, ali kao i novi od onog starog hangara. Preselili smo se tamo, kapacitet smo prevazišljeni, očekivani i... Sigurno ste primetili ovaj plakat gde Marko sedi na pločama, poput ovaj plakat za... Trona. Da, na tronu, to je... Poput ovaj plakata za Game of Thrones. Ja moram ti kažem o čemu se radi. Ja nikad... Fingirali su to stvarno tvoje ploče? I reći ću ti to. Pazi, ja sam nikad nisam pravio zabave kao ljudi prave, kao svaki godin obeležavaju dan svoje karijere. Ja to nikad nisam radio. Me je to bilo totalno sumanuto. Ne znam, iz nekog mog razloga da ljudi vole. I onda smo došli ideju kao ajde to, zato što je 20 godina, nekako zvuči onako ekstremno veliko. A još ti mladi DJ. Da, da, da. I to je trebalo se desiti čak možda i prošle godine, a se desilo ove godine. I moj tim s kojim sam počeo da radim, oni su imali zapravo ideju trona. Meni se to malo učinilo kao malo da je egocentrično, ali nije zapravo... Pa ne, mislim, zabavno je zašto imate... Zabavno je, zabavno je. Ne, zabavno je tebi, zabavno je drugim, ali recimo drugim DJ-ima možda i nije. Kao, šta sad ti sediš na tronu? Dobro sad, mislim, neko drugi će... Kako bismo rekli, jedan je Marko Nastić. Neko drugi će smisliti nešto drugo što će možda tebi zvučiti.
pretencijozno. Pa dobro, mislim, to je okej. Mislim, feedback je na kraju ispod dobro. I cela ideja je bila da ja u tih 20 godina pozovem moje prijatelje s kojima sam počeo, s kojima sarađujem i s kojima radim. Ali samo prijatelje, kao da bude malo taj emotivni moment, da ćemo svi da se zagrlimo i da kao, jao, što nam je lepo. We are the champions, moraš da slušam. Pa dobro, pa ono... Sve za neko drugo. Sve za neko drugo. Da, neko drugo. Istina je, nosili smo ploče, pravili smo... Pravili ste taj tron. Nije ceo tron, ali veliki, dobar deo je. Jeste, ja. I to je tako bilo zabavno i znojavo i prašno. Da. A kako se rukuje s pločama? Ajde pokaži ovim novim generacijama, molim te. Kako se ploča vadi iz omota i kako se ploča dira ili ne dira i šta se radi sa pločama? Pa, pazi. Pošto nemaju pojma, znaš. Imaš više načina, recimo, onako po nekom pravilu bi trebalo da se izvadi ploča i da se uhvati ovako. Ali ja to ne... Ne dirati prstima ploča. Da, mislim, da. Ali, znaš kako, znaš šta se dešava? Ti si u noći, gužva je, imaš dva kofera, to nema šanse desiti. Onda ribaš, da. Pa ribaš, imaš raznih. Recimo, ja sad ovo zapravo cijela ova faza ovog selektovanja ploča za 20 godina, isto tako i pranje, kao svaki dan čistim, perem i kao to sortiram po godinom. Stvarno? Pa mora tako, ne može drugačije, da. A nije samo ti se pojaviš kao zvezda, ljudi popadu u trans, izvrište se, iskaču se i to je tvoj posao, ne? Pazi, možda se desi u nekoj budućnosti da onim zaposlenog da mi priprema se, ja samo odem, a ne, ono neće biti to. Za ovu žurku pripremaš, u tom smislu ti ćeš sve vreme u stvari biti za pultom i samo će se smenjivati tvoji prijatelji, kolege. Baš ti je neko slavlje, kao. Da, pa dobro, ali to je onako moment da ti u stvari prođeš kroz karijeru, to je zamišljeno. Ovo je možda i kao jedna... Velika retrospektivna zabava. Retrospektivna zabava, ali možda je jedan mojih najvećih setova, što ja nikad nisam radio sa 32 DJ-a u isto vreme, tako da... Ti glavni ti back-to-back setovi se svode na jednu, dve ili tri osobe. Kad kažem back-to-back set, to je znači neizmenično puštaš ploče sa drugim DJ-em, a ja ću to raditi sa 32 artista, mojim kolegama. I vidjet ćemo, može bude spektakularno, a može bude veoma zamorno za mene. Dobro, za one koji nisu upućeni u to šta si radio ovih 20 godina na Beogradskoj prvenstveno... Svi mu znaju ime, ali kad bih pitao šta je tačno radio, on bi zapravo... Elektronskoj sceni, pa jedan od pionira minimal tehna, pa mislim, ne mogu... Prvi si radio na više gramofona, na stripa i... Pa ne mogu kaži da sam baš pionir, jer su to bili ljudi još koji su iz 90-ih, koji su meni bili idoli od kojih sam ja učio, ali jeste, da. Kao nove generacije koja sam drevala 90. Prvi sam počeo da izdajem muziku, da putujem po svetu i da kao stavljam našu naciju, kao da znaju koja je ovo iz Srbije. Sećam se, bio je nastup pre 15 godina u Brazil i nosili su natpis Obrigado Belgrado. To je bilo strava. Bili kao ja, kao divno. Naravno, scena raste, ima puno novih artista i mislim da su... Ti prvi odlasci u inostranstvu su bili zaista onako prvi, u pravom smislu te reči, dakle ti si onako jedan opet među prvim domaći DJ-ima koji je probio tu vrstu granice i nakon, ono, ne znam, 2000-te je krenuo... Znaš šta je bio veliki taj gap? Na nekoliko velikih nastupa. Da, bio je veliki gap sa sankcijama, s tim stvarima i ono, kad se jedan put pojavio neki mladi artisti kao putuje svude, svima sam postao interesantan, to je mislim da je bio glavni razlog. To su meni nekako, te godine su mi bile dosta slatke, ali isto vreme dosta neslavne, ili kao, to su čekalo se za vizu ispred ambasade, dosta je bilo stresno. Mislim, sad kad ga poredim, kao velika je razlika, ali stvarno je bilo... A šta si uvideo kao još onako vrlo bitnu stavku, generalno po pitanju klabinga u Srbiji, odnosno Beogradu tada i u inostranstvu? Gde smo imali dodirnih tačaka, a gde su se te tačke gubile ili... Pa svi volimo se zabavljamo, mislim, ono, jednostavno, nije to neka razlika, kao da svi se smeju, zabavljaju se i ovde. Mislim, ono, nekima je lepše jer imaju više novca, nekima nije jer imaju manje, ali zabava je ono tu, tako da mislim da je, nije bilo nekih velikih razlika, okej. A to je izazov bio za tebe i u profesionalnom smislu, da prosto vidiš gde si... Mi smo bili uskrećeni za ono dosta toga, kao nisi mogao tek tako ploče da nađeš. Ono, u početku je to bilo malo i smešno, kao puštamo setove, ti kao ajde, Marko, promeni, kupi neku novu muziku, kao hoću, kao gde da kupim. Gde? Kako? Kako, da. Tako da, to je nešto što je nama falilo, ali mislim ste kao, ja mislim smo mi kao muzikalna nacija, kao dosta smo mi to, ja sam dosta dobro uštimovo što tiče miksovanja i mislim da to miksanje zapravo meni donelo taj kao feedback i dala to putovanje.
Evo, kad mi pričamo o putovanjima i nekim tim nastupima, meni se ovaj dnevni list danas prati zbivanja u Kanu intenzivno, tako da je ovaj izveštaj Borjanke Milatović za svaku preporuku onako bogato ilustrovanim fotografijama sa crvenog tepiha i sa svim stvarima koje su važne. Sa druge strane, Sanu predstavlja zbornik radova umetničko nasljeđe srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, istorija, identitet, ugroženost i zaštita. Mnogi od nas ne znaju šta treba na Kosovu sačuvati i šta se tamo nalazi, pa je, mislim, ovaj zbornik radova onak u tom... Zanimljivo je, samo hoćeš to sve da čitam. Malo drugačija vrsta propagande nam treba. Ne, čekaj da te pitamo sad, nego što ti pokažeš ploču. Pa ja moram da ih pokažem u novinama šta je interesantno. Pa daš, prelistavanje pa moramo sad... Ali sad kaži nam, kako nas prepoznaju generalno u tom nekom svetu koji nije politika i koji nije potrošnja i koji nije gutanje medija. Kad ti kažeš da si iz Srbije ili da si iz Beograda, šta dobiješ kao feedback? Novi Đoković, odmah, ono, raketa, da, to je ono glavnom. Neki, recimo, bio sam pre par nedelja u Brazilu, ne znam, dosta ih ne znam da je Srbija to. To je ono, Srbija, Sibirija, Sirija. Neko ne zna, kako ne znaš to, geografija, ne znam to, Evropa, da. Pored Italije, da. Da, nešto, da, zavisi, sve zavisi gde si, tako da. Uglavnom imamo, ok, ono, feedback od svih ljudi. I mi loših feedbacka. Bio sam recimo prošle, pretošle nedelje u Albaniji, recimo imao sam fenomenalan feedback. Prvi put sam bio, nisam ništa očekivao, stvarno sam ono što se vratio puno utisaka, tako da imao sam drugačiju sliku od ono koje sam očekivao. Pa to je sad ona priča, znaš, kultura i ljudi iz sveta, iz domena kulture i muzike koji mnogo pre svih umiju te barijere da probiju. A sad ti si živeo san svakog prosečnog mladog Srbina, tako makar kažu istraživanja, da budeš dovoljno dugo u EU. U Holandiji si živeo dugo i nisi promenio papire, nisi dao državljanstvo. Nisam želao, nisam želao. Ajde, objasnim nam situaciju, molim. Pa ništa, vratio sam se kući. Prosto. Malo dužam rečenicu. Ja moram da se vratim u to vreme. Jel bilo je značenje da ostaneš skroz samo, da se potpuno identifikuješ s onom sredinom, da budeš neki DJ Marko bez Nastić ili DJ Mark? Ideš turistički u Holandiju i svi su kao, joj, dobrodošao, kako si, super je, si, strava, dođi, onda kad dođeš, to nije isto. Ne vole ti više toliko. Nema veze da te vole, tamo ljudi rade, tamo se ono radi, i to ona slika kao kad imaš sliku u Beogradu da ljudi zapravo ne rade toliko i onda ideš tamo, skapiraš da ti u stvari si otišao u drugu sredinu. I sad nema veze s tim, ono, meni nekako... Tako u smislu rade, zaposleni su... Da, nije sve zabava. Ti kao oni ti je čisti, dobrodošao si, vole te, hoće da te prihvate, ali kad dođeš tamo nije to toliko vremena kao što... Ne budu izgledati za tebe, da. Naravno, a meni nekako nikad nisam volao ideju da budem ilegalno nigde, nekako mi se to nije nikad opalo i nekako se nikad nisam ni trudio da se bavim time. Nekako već mi je Beograd super tretirao da nisam želao to da menim. Ima ona izreka stara kao bolje biti prvi u selu nego poslednji u gradu. A, čekaj, misliš ono Vrabac u Ruzi, Vrabac u Ruzi gol na grani, to je ta relacija. Bolje Vrabac u Ruzi, ne, da, Vrabac u Ruzi nego... Bolje da budeš najbolji DJ u Srbiji nego da pereš sudove u Amsterdamu. Ne, mislim da znaš, ali on nije prao sudove. Pa znam da nije, samo je to kao... Ali možda sam... Možda sam mogla se desiti. Možda je mogla se... Jel se pokajao što si se vratio? Ne, ne. Izgradio sam divnu familiju i veoma sam srećan. Da. I mislim, i prosto je i dalje prisutan i aktivan na razne načine. Ja mislim da je mnogo lepo putovati i mnogo stvari možeš da naučiš iz putovanja i da vidiš šta da drugi ljudi rade i lepo da doneseš kući i to je strava, ali ipak ti si odavde i to je moj matični jezik i mislim, nekako ja se drugače osjećam. Možda ako bi živio u nekom mestu, to bi ili bio Amerika ili Engleska, to mi nekako za moj... Mislim, meni sviđa mi se Španija, ali to je više ono more i... Zbog te kao klime. Ali ovako kao realno, mislim da je engleski pričan dobro i da bi mogao da se snađem, recimo holandski, ne razumim ništa. Nisi upravo tamo što bi... Pa, znam neke reči, to glavno bezobrazno. To je holandžani. Nije valjda. Sini holandski svet, da. Pomenuo si koncert da si čerku vodio na prvi koncert. E, jesam, da. 4 godine ima čerka, da. Da, na koncert Tribute Queen Band. Real Tribute Queen. Moja žena... Da, Tribute Banda Queen. Moja žena pušta puno muzike Bianki i Bianka je pokazala da voli Queen i David Bowie.
I ja sam video koncert i rekao, vodim ti na koncert. I ona je bila, to je takva energija bila, ona je bila oduševljena, jako je mala. I ona, tih 10 minuta, njene oči, ta energija, to je bilo uzbuđeno, ono je verovatno. Ali prvi udarac, ono se dete prepalo, znači ovako se uvatilo za stolicu. I tako je bilo, 45 minuta se držalo ovako i, mislim, jeste, bilo je interesantno, fin koncert je bilo dosta glasno, ono, čak i za mene koji sam, ono, dolazim iz ono mnogo glasne sredine, ono mi je bilo preglasno, što sam ono čepove za uši, onda sam morao nju da držim, ovako sam mi držao glavu, da, mislim... Prosto da je zapušiš uši, ali evo, u istom prostoru, samo nekoliko dana posle, upravo to što si pokazala, Hajde Sanje me sanje i koncert posvećen Vladi Divljanu juče. To je juče bilo, da, u Sava centru i to je stvarno onako bio skup prijatelja i poštovalaca Vladine muzike na njegov 60. rođendan. To je baš lepo. Ajde nam daj jedan mali, kako bismo to sad rekli, vodič kroz dobru muziku za te klince koji sad dolaze. Recimo ti imaš dobro ćerku 4 godine, kao to je početak formiranja muzičkog ukusa. Šta danas puštati klincima, a da ne budu na ovom, nije to više ni turbo folk, ja ne znam šta je ovo što to je. Da ne budu na klik. Ja to zove muzika na klik. Pa to je sad kao zvuči kao ono reggaeton, ali kao da ima balkanton, zvuči kao hip-hop, ali ima narodnjake. Neko su se ukrstili. Balkanton se zove. Pa ja ga tako zovem, ne znam, ja ga tako zovem. Dajde ga, da mu damo ime konačno. Mislim da to već neko iskoristio, da. Pa mislim da to generalno gledam po sebi, ja sam recimo slušao dobru muziku, vozim sam skate, jedno sam se upisao u srednjoj školi, malo mi se promenila... Koje srednje si išao? 11. Beogradske muzike. Ali ovo ti kažem, škola dosta menja i zavisi u kom društvu želiš da budeš i koliko želiš da budeš prihvaćen, imaš one prihvaćene, neprihvaćene, one po strani, tako da mislim da to ima veze s tim. A naravno, ako dete sluša puno muzike, ja sam puno muzike upio od mojih, tako da možda i moje dete bude upilo Kik. Da, ti nisam da je to. Muzika na klik je u stvari najveći problem. To je sad sveopšta dostupnost, a mora neko da te usmeri. Ovo je inače Markova omiljena ploča. Ako smo pri kraju, želeo bi da završimo sa ovim. Dakle, ovo je... Što baš šta je na njoj? Pa evo, ti ćeš reći. Ovo je stvarno izdanje kojeg sam se setio videvši omot, ali sam šta je na njemu, ne mogu da se setim. Miks je u pitanju, jel? Ne, to je kao... Kaj Lef je izdao, ja ne znam koje godine, 90-a. Je li ovo 90-a? A ti imaš i posetu, piše nešto tu, for you. Da, dobio sam, da. To je njihova ambientalna ploča. Oni su komponovali, kompilirali neke artiste koje se oni vjerojatno voli, ima Fleetwood Mac, Elvis Presley. Zvuči kao jedna pejsažna ploča, traje 40 i nešto minuta na dve strane, znači 20-25, i to je moja ultimativna ploča za opuštanje. Ako budem želao da napravim ultimativnu ploču za moju karijeru, želim da bude takva. Takva, da. Ali evo, da samo nabravimo šta su se ovde izlistali od ploča, to je Moodymen, Ricardo Villalobos, ko je još tu, tu je meni omiljena Larry Heard, ali LCD Sound System u remiksima Karla Craiga. Ne, obrnuto. Ne, ovo je kultna Karl Craigova pesma Throw. Koji je LCD Sound System remiksao. Imam i originalno izdanje, ali ovo mi je bilo prvi put, oni su mi ploče sve kao naštimane da sliče. Dobro, s obzirom da ste LCD Sound System vratili prošle godine sa divnim albumom. E, taj album je super. Da, da, odličan je, da, da. E, ali to ti kao obeležavaš 20 godina. I to ti se čini kao i meni, se čini kao jako dugo. Ja, ovo će se potlepati. Samo te gledam, znači kako je periferni, vidim da ćeš otpiti na svako što treba njegovom ilogu. Da, moram polako. Ali pazi vest, šta je u stvari dugo živeti i dugo raditi? Dr. David Gudala, Australijanac, koji je imao 104 godine do juče, odlučio je da okonča svoj život na jednoj specijalizovanoj klinici u Švajcarskoj po sobstvenoj želji. Bio okružen porodicom, pojeo je ribu i krompir i onda je bila eutanazija uz Beethovenovu 9. simfoniju i rekao je samo ovo traje užasno predugo. 104 godine i odlučio da više ne može da živi. Tako da imaš ti, Marko, 20 godina, to je tekst i ono, poletar. Polako. Koliko ti želimo, da, i života i uvijek. Evo, u Easy Tiger, želim ti da budeš još veći Easy Tiger nego što si sad. Mnogo hvala, Vojte. Hvala i vam. Naš Uroš Milovanović i Marko Nastić, koji uskoro slavi 20 godina DJ-inga, bili u predstavljanju.